da vam predstavimo ekipu koja se priprema za tu našu prvu utakmicu protiv Grčke. Mi smo praktično juče držali prvi neki trening, da tako kažem, u kompletnom nekom sastavu. Ova ekipa ovde koju vidite, očekuje nas naravno jedna vrlo teška utakmica protiv jednog izuzetno motivisanog tima. Oni su već duže vremena igrali zajedno. Oni su igrali u Latvije i igrali su puno utakmica zajedno. To su sve izvanredni igrači, naravno nisu to igrači NBA kvaliteta ili Evropske lige, ali to su igrači koji sa dodatnom motivacijom koju mi očekujemo, vrlo jedna agresivna ekipa sa veoma jakom odbranom. Morat ćemo stvarno dobro da se pripremimo za tu utakmicu. Nemamo puno vremena, kao što je to ništa se tu ne dešava, kako kažem, nešto novo, ali to je to. To je isto vremeno neki izazov da iz ove situacije pokušamo da izvučemo koliko god je moguće, a moguće je da damo svoj maksimum, da uzmemo sudbinu u svoje ruke i da uradimo ono što mi možemo, pa ćemo onda da vidimo kako će se to završiti. Kakav je zdravstveni bilten u reprezentaciji? Zdravstveni bilten je ovi momci što su sada ovde, dosta dobar, svi su došli, kao kažem, fizički dobro, nema nikakvih povreda, uvek po nešto naravno ima, dugačka je sezona, ali za sada je sve to, da tako kažemo, zadovoljavajuće. Ovi momci koji smo videli ovde, oni su konkurenciji za ovu utakmicu? Da, oni su konkurenciji za obe utakmice. Tako da mi sada u ovom trenutku ne razmišlja o bilo čemu, nego se razmišlja na koji način možemo samo kratko vreme da se pripremimo i šta sam rekao, da izvučemo maksimum, da damo jedan dobru energiju pre svega, koja nama sigurno neće manjkati. Da li će to biti dovoljno da pobedimo, to ćemo tek tamo da vidimo, to niko ne zna, ali uglavnom to je ta ekipa i to je to. Da li će taj raspad u Atini uticati na sastav utakmice protiv Velike Britanije? Nešto, pravo da vam kažem, vi imate tu situaciju da od tih igrača što se tiče Evropske lige, jedino koje je dobio dozvolu, to je Jaramaz. Ostali igrači španski, oni koji igraju u Španiji, oni svakako ne dobio, jer španski klubovi ne daju svoje igrače za prozore. Ostali klubovi igraju redovno kolo Evropske lige, i Partizan, i Zvezda, i FS Pilsen, i Fenerbahče, da tako kažemo, igrači koji bi u nekom, koji su i na spisku i na koje smo mi računali u ovom trenutku, je ova ekipa. Šta će se dešavati, da li ćemo mi tu nešto, kao kažem, imati neke druge igrače, to je u ovom trenutku totalno neizvesno. Selektore, koliko vam znači u celoj ovoj situaciji što ćete moći da računate na Milutinova i Davidovca? Pa, to će nam puno značiti, naravno, to su dva iskusna igrača, kao i neki drugi. Mi na njih možemo samo da računamo za prvu utakmicu, za drugu utakmicu nisu dobili odobrenje, jer oni imaju redovno kolo tamo kod njih u toj VTB ligi. Znači, to su igrači koji će, kad se završi utakmica u Grčkoj, morat će da se vrate tamo, kako se zove, u Moskvu. Hvala. Da li očekujete da će se igrači iz Crvene zvezde i Partizana nakon svojih utakmica u Evroligi priključiti? Ne samo oni, naravno. Pa, da vam iskreno kažem, to je dobro pitanje, ali to je neizvestan odgovor. To ne znamo. Šta će se dešavati, to ćemo da vidimo.